Susret istini. Toliko zašto igazsága. Streča s istinoj. Meeting the truth. Susret istini. Die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi mutinalitija. Livgojš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului. Poštovani gledaoci, dobroveče i pomaže Bog, dobrodošli u emisiju U susret istini. Vaš domaćin, gospodin Dimitrije Pašagić, iz zdravstvenih razloga nije u mogućnosti da vodi ovu emisiju, te mu želimo brzo ozdravljenje, a dobrodošlicu želimo gostu domaćinu ovoga serijala koji ulazi u svoju 10. sezonu. To je naš sveštenik, protoprezviter, otac Dragan Stokin. Oče Dragane, pomaže Bog, dobrodošli i blagoslovite. Bog pomogu, bolje našao, Bog blagoslovi. Ako dozvolite, oče, na samom početku da vam u svoje lično ime čestitam na ovom lepom jubileju, ulasku u 10. godišnjicu vašeg serijala i nadam se da će na mnoga ljeta ovaj serijal U susret istini funkcionisati na ovako lep način, na opšte dobro i na spasenje svih nas. To pre svega, da da Bog da bude na spasenje. Da, hvala vam. Dakle, oče, u prošloj emisiji spominjali ste veoma važne stvari, između ostalog, i da ste na jednom mestu videli jedan grafit, ja neću da otkrijem o čemu se radi, koji vas je inspirisao da mi ovu emisiju posvetimo buntu. Šta znači bunt i da li neko nas može da osudi na neki način kao hrišćane, da mi u ove naše dane buntujemo ili se radi o nečemu sasvim drugome, prepustio bih vam reč i imamo dovoljno vremena da nam objasnite o čemu se zapravo radi. Izvolite, oče. Da, pa citirao sam jedan grafit koji smo jednom prilikom, ovaj gospodin Dimitri i ja, videli na nekom zidu u Zagrebu, a koji je glasio, otprilike ne mogu da citiram tačno, ali sasvim verno mogu da prenesem što je pisalo, kaže... podstičemo nemire i stvaramo bunt ili podstičemo na bunt ili tako nekako, ali otprilike to je bilo i potpisu bilo hrišćani. I to je nešto što zaista karakteriše samo hrišćanstvo. Sad, kako ste primetili, sama priroda bunta hrišćanskog i tog nemira koje hrišćanstvo stvara, pogotovo u naše dane, jer sad kako se sve ovo oko nas dešava, i lit je ranije u Crnoj Gori, i lit je sada, koje su, pa i Moleban koji je služen kao ukrepljenje i podsticaj na jedan afirmativan odnos prema životu, dakle, da se razumemo, znači čovek, ukoliko bi se opredelili svi ljudi ovoga trenutka za homoseksualnu orijentaciju, kad bi se tako preorijentisali, već u sledećoj generaciji ne bi bilo ljudi. Da. Tačka. Znači, naravno, mi apsolutno nikome ne uskraćujemo pravo da se orijentiše kako hoće, niti želimo da pokrenemo bilo kakvu inkviziciju u tom smeru, niti ništa slično, nikog da progonimo i koga da na bilo koji način torturišemo ili bilo šta drugo, ali de facto ne možemo i da ne ustvrdimo šta jeste, a šta nije. Dakle, da ne izvedemo do kraja svaku pojavu ne sagledamo. Znači, hrišćani su ljudi koji sve gledaju u totalitetu. Ne može da postoji nešto, a da nema neku posljedicu. I sagledavamo tako. Šta ima za posljedicu šta? Recimo, ja sam imao prilike da mi uzvrate kontrargumentu. Pa i monaštvo je orijentisano tako da ne ostavlja porod. Da, ali ne iz egocentrizma, ono jeste aseksualno. Znači, oni svoj eros
okreću tako, ne zbog toga što žele da udovolje svojim strastima i pokrenuti svojom žudnjom ili porivom, nego baš iz ljubavi prema čoveku. Znači, oni su ti koji su istinski roditeljski nastrojeni, da tako kažem. Znate, roditelj nije onaj koji biološki produkuje dete, nego onaj ko se o detetu stara, koga čuva od propasti, koga čuva od smrti, koga hrani, ko ulaže pokrenut svoju ljubavlju, čitavu svoju energiju da bi održao to dete. E sad, biološki roditelji su u toj meri roditelji. Ima jednu, sam gostovao, ima i na YouTube-u ta emisija Otac u savremenom svetu. Se zove. To je bilo i dosta popularno, sećam se da je bilo dosta pregleda. Znači, biološki roditelj možda bude najveći neprijatelj detetu koga rodi. Da ga ostavi da umre, da ga istorturiše, da ga izmaltretira, da ga zlostavlja, da ga... Razumete? Znači, roditelj je onoliko koliko svoje dete usmerava da hodi pravim putevima životnim, da ga odvraća od mračnih stranputica, da ga upućuje ka životu. To je toliko je roditelj. S tim što biološki roditelj, ukoliko svoje dete prepušta smrti i ne usmerava ga ka Bogu, nije u punom smislu reči roditelj. E otuda su sveštenici, episkopi, monasi, ti koje hrišćani prepoznaju kao oce svoje, jer svaki život biološki je konačan. Oni se staraju da čoveka ustreme, usmere ka onome što zaista daje podlogu i smisao zemaljskom životu. Dakle, otimaju ga od smrti i usmeravaju ka jedinome onome koji može da pruži život i postojanje, jer je onaj koji jeste. E, dakle, to je razlika između monaštva kao aseksualizma koji nije produktivan u biološkom smislu i homoseksualizma kao neproduktivnog. Naravno, kad bi se svi opredelili za monaštvo, već u sledećoj generaciji ne bi bilo života. To jeste istina u biološkom smislu. Ali zaboravljamo da se život ne završava ovde. Jer ono što pokreće jednog monaha nije oreksis, nije glad za tim da se zasiti i da bude sit. Da se zadovolji hranom, seksom, čime god hoćete. I da se zasiti. To je ono što pokreće čovjeka kao poriv. I postoji ono što je eros, ono što je ljubav. Ljubav ne pokreće čoveka da doživi zadovoljstvo. Ne, nego da doživi punoću, da bude spašen. To je ono kada dete plače za tatom i mamom. I kad je sita, ona plače za mamom i tatom. Zašto? Zato što su mama i tata sigurnost, oni su spasitelji. Znači, to je ikona toga šta nama treba. Čovek je uvek žedan tog drugog koji može da ga spase od propasti i smrti. Tog drugog koji, kad ga primi na svoje nedra, čini da se osjeća sigurno. To može jedino onaj koji je drugi u odnosu na stvarnost. Dakle, ne drugačiji, nego drugi. U suštnom smislu drugi. Onaj koji je nepropadljiv. Onaj koji je jedino večan. Jedino postojeći. I tako dalje. Sada se vratimo, dakle, na to vaše pitanje, priroda hrišćanskog bunta nije nikakva, odnosno sam način uzrastanja i reakcije hrišćanske, koje se ostvaruje blagodareći Erosu, koji uvek jeste iniciran od strane Boga. Bog to svima nudi, ali neko primi u srce svoje, kaže starac stadi mi sad mozak, Siluan Svetogorac,
zavoliti gospodine suzama, te tražim jer si ti našao mene. To je iskustvo svih svetih. Mene gadnog si podigao. Mene si prepoznao. Mene si posjetio milošću svoju, dao mi um da shvatim i srce da osjetim da si ti tu. Da nije naspram mene isključivo propast. E dakle, pokretani tim erosom, hrišćani nemaju tu vrstu kakvoće, kako bi rekao, koja tog pokreta ka svemu unutar ovog sveta, koja bi mogla da se svede na, ne znam ja, nešto što bi moglo da bude revolucija. Čak nije ni evolucija u tom smislu da sad ja, ne znam, postajem svesno biće, pa uzrastam, pa sad znam da je pogodilo nekoga koga ja uvredim, da... Apsolutno ne. Znači, Sveti Grigorije to naziva epektazom. Dakle, to je jedna vrsta istupljenja iz onoga što samo po sebi podrazumeva otrgnuto bitisanje od Boga, zatvorenost. Znači, čovjek koji zaista zaživi liturgijom, on se ne buni protiv zla kako se bune ostali ljudi. To nije, kako bih rekao, ništa što polazi iz ljudskog umovanja i rasuđivanja. To nije ljudski aktivizam. Sad ćemo mi da se udružimo, znate, pa ćemo da stvorimo bolju stvarnost. Hrišćani znaju da nikad neće biti bolje stvarnosti ovde na zemlji. Jer sama po sebi van rajsko postojanje podrazumeva tragediju. Dogod ljudi umiru, dogod ljudi pate, dogod deca umiru, dogod ne deca pate, dok pati jedno kuče na ovom svetu, ovaj svet nije dobar. Zato se hrišćani radikalno bune protiv ovoga sveta. Dakle, ne protiv ljudi i pojava u ovom svetu. Ako se to i desi, onda je to naprosto organska reakcija na zlo koje kini. Kao kad vas peče vatra pa trgnete ruku. Kao kad neko, ne znam ni ja sad, hoće da vas udari maljem u glavu, a vi se sklonite. Ili zadržite, ili motnete, ili ga gurnete. Dakle, u nekim situacijama hrišćani, da, reaguju tako. Bune se. Klasično. Kako se bune i ostali ljudi. Jer kažu, sad su i naša prava ugrožena. Sad hoćemo malo mi naša prava, razumete? Nemate samo vi prava i nisu samo vaša prava ugrožena. Ugrožena su i naša. Ali to nije, kako bi rekao, nešto što je kardinalno hrišćansko. To je nešto što je potpuno periferno unutar hrišćanskog života. To je samo neuralgični moment kad hrišćanin, kako sam rekao u nekim ranijim emisijama, uradi nešto što zna da je nužno zlo, ali ga ne prepoznaje kao dobro, nego ga prepoznaje kao nešto loše. Jer da nema loše situacije, ne bi morao da reaguje tako. Da nema loše situacije po meni, ja ne bi morao da budem agresivan. Ili ne znam ni ja, već u kom smislu stepenov onog projavljenog bunta, tog bunta, da tako kažem, najprimarnije vrste ili biološke vrste bunta. Hrišćanski bunt je onaj sušti bunt koji čovek koji je stao pred istinu, sagledao istinu, iznutra pokreće da se buni protiv postojećeg stanja. Znate, hrišćani su apsolutno svesni da ništa od tvorevine nije zlo, da je samo pokvaren zlom.
i otuda se isključio bore protiv zla. A opet, svako zlo, opet u nekoj ranijoj emisiji sam govorio, je posledica odstupanja od blagoslovenog, od celosne prirode. Znate, Bog stvarajući priziva sve iz nebića u biće. Neka bude svetlost, svetlost biva svetlost. Neka provrve u vodi duša žive, provrveš. I sve biva dobro. Dok je načinom svoga postojanja i učestvovanja u biću to što treba da bude. Kroz čoveka. Jer je on taj kome je Bog dao tu ravan i tu blagodat, iako je čovek tvar, da može da se gleda s Bogom lice u lice, jer je postao duša živa i blagodareći Duhu Svetom. Duh Sveti čini čoveka sposobnim da poima ovaj svet onakvim kakav jeste i da traži spasenje njegovo. I to ne negde drugo, nego samo u Bogu. Jer je Bog jedina nada. Kogod malo mozga ima, to možda zaključi. Nema, brate mili, nade za nikoga na ovome svetu i ni za šta na ovome svetu. Ako Boga nema za njega. I zato, dakle, čovek pokrenut tim erosom, koji ga čini liturgijskim bićem, on postaje zaista liturgijsko biće, odnosno biće zajednice koje samog sebe i sve svoje prinosi Bogu i načinom svoga postojanja počinje da učestvuje u svetotrojičnoj ljubavi. Baš kao što otac apsolutno je otac onaj koji ljubi i sina i duha svetog svim svojim bićem. I sin oca, i duh sve. Dakle, upravo ta ljubav se pretače i čini čoveka da sve oko sebe sagledava tako, da svemu želi spasenje, da svemu želi isceljenje, da svemu želi da dođe u poznanje istine, odnosno da postane liturgijsko biće. Znate, ima dr. Žarko Vidić na jednom mestu kaže, ne postoje veze koje mogu da se uspostave i da povežu ljude. Mogu da nas vežu lancima i mi nećemo biti u zajednici. Liturgija povezuje čoveka. A šta je liturgija? Pa ljubav. Znate, nema ljubavi bez prinošenja. Koliko volim onog drugog, toliko živim za njega i sebe svega dajem. I sve svoje dajem onome koga volim. Što je ljubav veća? To je davanje veće. Samo zaborav je veći. I na kraju krajeva i ličnost tako nastaje kao potvrda. Jer teško onome koji ne postoji za onoga koga voli. Kad ti voljena osoba kaže ne postojiš, ili još gore kad te apsolutno izignoriš, zaista te ne konstatuje, pa to je najstrašnije. Onda si individual. Možda budeš moćan, možda budeš silan, možda budeš ne znam nija šta. Naprosto, osjećaš da si niko i ništa. E, dakle, hrišćani zbog toga imaju tu potrebu da stvore tu vrstu nemira, da zaista probude čovek, da čovek shvati, nisi se ti, brate mili, nigde udobno smestio. Nisi se uopšte ni smestio. Putuješ odavde. Kad ćeš, Bog zna. A da li ćeš? Hoćeš 100%. Kao u čekaonici u kojoj niko ne zna kad će ko da bude prozvan. A prozvan će biti 100%. I sad neko vodi računa i priprema se, a neko živi šubi dubi. I samo od jedan put ga iznenadi. Ja to nisam jednom na opelu video. I to je ono što uzrokuje svako zlo.
Imate tamo u Zlim dusima, kad Kirilov govori, kad razmišlja o tome, da se ubije, da li Boga ima, da li Boga nema. I onda kaže, pa ako Boga nema, pa onda sam ja Bog. Ljudi zaista poveruju u to. Ja postojim. Ja mogu sve. Ja sam taj koji je odlučio o životu i smrti. Ja sam taj za koga je sve ovo resurs. I drvo, i ptica, i čovek. Ako mi se prohte, mogu da silujem i da uživam u tome. I šta se dešava? Nastaje pakao. Kaže naš sveti Ava Justin, kad je Arhanđe okrenuo lice od Boga, postoje Satana. I onda se zapita, šta bivaš čoveku? Isto to. E dakle, mi podstičemo ljude. Ljudi! Nemojte da živite zabludu. Niste vi nikakvi bogovi. Vi ni ne postojite u smislu postojanosti. Vi isparavate. Imate onu pesmu od DKV-a. To nemo, ja nisam tu, ja nisam tamo, ni tu. Zaista, gde sam? Da li sam u prošlosti? Da li sam tu? Nisam ni tu. Kad kažem sve, to je već prošlo, gde sam? Nisam ni u budućnosti. Bez Hrista, tonemo. Bez Boga, nade nemam. To treba da dopre ljudima do mozga. Nikakva ekonomija zemaljska te ne spasava. Ima ona priča od Svetog Vladike Nikolaja, odnosno poređenje, kad kaže, mnogi ljudi se ponašaju kao bezumnici na brodu koji je pun dijamanata i zlata, a koji tone i oni trpaju u svoje džepove te dijamante i to zlato. A ne razmišljaju da brod tone, da sa svim tim u džepovima neće plivati. A da ne kažem da se još za te kamičke, koje su ništa drugo nego šljunak, mnogo cenjeni. I za to zlato, što je ništa drugo, nego opet metala koji svaki drugi samo mnogo ocenjeni, ubijaju. Zašto? Zato što ti ne mogu da stvore resursi za svoju lagodnost, za svoju obmanu, za svoje suženje svesti, za prelest da su u raju i da su bogovi. A smrt samo ćuti čeka. I prođe godina, 20, 30, 60, 80. I onda počne da se broje dani. Ako se i dotle doživi. I kud? S čim? S kakvom nadom? S nadom ili bez nade? S kakvim deponovanim sadržajem životnim? S čim ideš pred Boga, čovjek? To što si pričao, to što si predstavio svetu, ne ide s tobom. Ide s ono golo ti. Ne izvežbano, kao što konstatuje Ivan Karamazov, vekovno, čak i ako si pobožan, uvežbavanje vrlina. Ne. Nego tvoj lični impuls, tvoja egzistencijalna bol, da tako kažem, te čini živim čovjekom, jer patiš zato što svet propada. Onda si zaista imaš jedno srce i jedan um sa Hristom. Ako njegovim umom misliš, srcem njegovim osjećaš. I srcem njegovim voliš. Dakle, ta vrsta nemira, taj najdublji egzistencijalni nemir pokreće čoveka na pravi bunt. Da se organski buni ne protiv pojava i projava, jer su oni tek posledica, nego protiv uzroka svakoga zla, a to je odstupanje, kako se neko od blagoslova Božih, samim tim, svaka odstupanje jeste iskorak iz blagodati.
iskorak u patnju i zlo. Nažalost, mnogi ljudi danas žive potpuno sužene svesti, nesvesni toga da svako ima svoga Boga. To sam na onoj nedavno govorio. Tribini i ateisti imaju svoga Boga, svoga apsolutnog gospodara stvarnosti, kao Stavrogin. Taj isti Kirilov kaže, Stavrogin ne veruje da veruje, odnosno veruje da ne veruje. Veruješ, brate mili, veruješ da je zlo apsolutno, da je zlo jedino večno, da su samo trenuci zadovoljstva ti koji su neka sludnja, raju i tako dalje, ali da sve to propada i ničega nema. Zato je sve više nevolje u ovom svetu, zato je sve više depresivnih ljudi, zato je sve više strahota koje živimo. Zato što ljudi veruju da ne veruju, odnosno veruju da ne veruju. A veruju, čak i žrtve prinose, da nas ljudi svoje decu abortiraju i ubijaju da bi imali više para. To je žrtva koja se prinosi mamonu, odnosno zlatnom teletu ili kome god hoćete, bilo kom kumiru. Svoje rođeno dete majka iščupa iz svoje utrobe. Probajte da pipnete guski, jaja ili glupoj kokoški. Vidjet ćete šta će da se desi, poginuće za svoje jaje. Dakle, za svoju decu koje nisu utrobi njenoj. A mi smo se toliko suzili da možemo apsolutno da tamanimo svoju sopstvenu decu, a kamoli nekog koga bismo trebali da doživimo kao bližnjega, ko nam nije, što kaže naš narodni rodni pomoć Bog. Sačuvaj Bože. Da da Bog da se pobunimo protiv suštog zla, da shvatimo da je zlo zlo i da čak i da ništa drugo ne radimo, samo da mu se prepustimo, sasvim sigurno biva tako da kao apsolutni gospodar stvarnosti postaje naša realnost, ne daj Bože, u večnosti. Jasno. Oče Dragane, hvala vam u ime svih gledalaca što ste nam približili pojam bunta i šta bi on za nas značio i kako mi kao hrišćani treba da gledamo na taj pojam. I hvala vam što ste spomenuli aktuelnost toga pojma, te pojavnosti, tog načina života, da tako kažemo. I nadam se da će i u narednoj emisiji takođe biti nastavak ovog dela razgovora i takođe se nadam da će to biti i sa gledaocima dobro poznatim domaćinom, gospodinom Dimitrijem Pašagićem. Hvala vam još jednom na gostovanju. Bogu hvala. Poštovani gledaoci, bila ovo još jedna emisija U susret istini. Do narednog gledanja, ostajte sa Bogom. Susret istini. To lako zašlo, igao se šako. Vstrijeća s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi mutinalitija. Livgojš es HMS. Sredba so vistinata. În întâmpinarea adevărului.